Dobar dan. Dobar dan. Ovo je rasnička reka, je li tako? Tako je. Dolazi iz Prisjana. Tako je. Ja sam bio u Prisjanu onog dana kad je nadošla velika voda. Bilo je katastrofalno. Vidi se dokle. Je li vama pretila da pređe? Pa za malo, ali nije prešla. A? Za malo. Dokle je stigla? Pa tu negde jedno 5-10 cm ispod mosta je bila. Je li tako? Da, da. Tu je malo izašla kod komšija. A pa evo, ovo je nanela sve. Pa da. Uglavnom. Ta rasnička reka ili kako se tamo zove, svako je zove na svoj način kroz deo gde prolazi, je opasna i tom rekom nadođe najviše vode kad su opasne poplave. Pa tako je, da. Kako vi to... Prelazi, tu je nekad prelazila voda. Prošla dolazila i do vas? Dolazila kod mene. Je li tako? Komšija uvek uđe. Zato što tu vidite ove vrbe, i to pole, krene komšija tam. Neće da ih seku. Tako je, ona skrene i ode kod komšije. I njima sve poplavi dvore. Tu i ovako i onako, toliko ne uđe. Sad nije ušao, ali kod ovih komšija je sve ušao. I to je, Boga mi, dugo trajalo. Vidim tamo odnela put u Prisjanu. To jeste, nije strašno bilo sad. Dobro, ali tamo je bilo. Tamo je bilo, da. To je voda koja se stiva od ozgo. Pa da. Sa Suve planine, od Babušnice, Kamička reka. Tako je. Pa, su čistili ili nisu čistili? Ma, nisu čistili. Došli su tu, kao, zvali su ih ovi, šta su to za vanredne situacije, došli su, ali ona je već bila prošla, tako da nije ništa, nije malo toliko posla, ali to treba da se pročisti, da se produbi malo. Pogotovo na dole. Dobro, ali ima i da budemo malo i samokritični. Mali, desi, čao. Baca se svašta. Pa da, dobro, sad i ne toliko koliko od kako su postavili ovi kontejneri. Ali protrči neka flaša, tega akumulator. Jest. Baci neko to, ali nije toliko strašno kao od pre što je bilo dok nije bilo. Ne, ali da se očisti, onda bi protok bio brži. Pa da, treba da zgore od ovaj most, da se ozida nekako, da se to, da bi se sprečilo, ali to je, mislim, velika investicija i teško da će to mesto. Pretpostavljate, znate ko si? Da, znam. Da, pretpostavljate što sam došao? To zbog... Asfaltira se gore. Da, asfaltira se, jeste. Tako je, ovih tu pored mosta. Vi ste iz Rasnice? Da, iz Rasnice, tu i živim. Da, bravo. A kažete mi, ja sam bio u Pasjaču, bio sam u Berovici, tamo ne može ni tenkom da se ide. Srećete ljude, šta kažu? Pa jedu, ne znam šta, ali loš je put. Veoma je u lošem stanju. Vi živite ovde, pretpostavljam, radite u gradu? Da, u gradu. Ima mnogo Pasjača na kojim bi se vratili, koji bi došli? Pa jeste. Znate za to? Slabo se ulaže u ovaj kraj. Slabo? Više na tamo, Stara planina, ovo ono, tamo se betonira, gledam, non stop, a na gore je užas, to kolima da ne ideš. Da pitamo Vladana Vasića. Pa. Sad će da dođe. Pa. A? Ne bi bilo loše. Ne bi bilo loše. Da se malo sredi, mislim da bi taj kraj oživeo, da bi ovo se malo sredilo.